Ti se vrati po ovom svoje strane. Gdje si bio? Znači kad sadaš. A vražem se da? Da. A ti moraš da snimaš. Stavljamo. Jesi ovdje vidim? Ovdje su mi zgodni. Da, su Ja ne bih... Pa dolazi se ovamo, prije sam... Pa dolazi se! Aaaa!
A za ruke još se napadu. Šta se čuo, šta? Možemo oko da pa ne, mislim, šta, bolje da bude sve kako treba, nego da će... Ajde još tamo. Ovo to si rekao malo što se pošao. Ćao je. Mi da krenčujem. Ajde. Baš ono kad gledam, klikne nešto pre. Ajde. Tri. Tri, poslednji put. Ajde. I već je poslednji put. Ajde. Tišina. Zvuk. Ide. Kamera. Idem. 17.3. Dobar dan, gospodine, šta je? Dobar dan, a ništa, prodajem, ja ovdje živim. Znači video ide kada? Možda ti je Jelana malo... Stop, vidi se Jelana. Daj, ne mogu ti. Jelana, brate, što... Moraš iza stuba, svaki put ima skoč. Jelana, kako počela kiša? Jelana, samo stani ću stuba, bre. A samo stani, ja ću se tako, zato što se iza leđa njegovih. Ajde, stani sam stani, vidi ovdje. Ovdje, stani tu spreći, idi do sami za vas. Ali ovdje stani zato što mi upadeš svaki put. Kako putijama da pređem kad sam onda iza stupa? E, se vidi onda moram? Pa, onda sam majski, nemoj što mi se pomeraju. Dobro, hajde. Hajde. Dane četiri, poslednji put. Poslednji put. Tišina, zvuk. Ide. Kamera. Vidim. 17.4. Da, gospodine, šta je ovo? O, dobar dan, jesi li ti došao na me za jebalo? O, ide prvo te. Oće ti jebalo na ovom manu. O, razumisite se, bre. Pa polazi bre u policiju, bre. Dolazi bre ovako. Alo, pardon. Dolazi. Alo. Stop. Savršeno. Poslednji put savršeno. Dobre. Sad, iz ovog ugla na luku i... Ja mi da to staje na luku. Posedio sam. Posedio. E, tek mi je dragi sad, vremena, ti ono. Pa je protoga. Čuti.